se uplašio? Iskreno, ko dolazi na Wu Wangu sred noći? Ovo mjesto nije toliko bezbedno koliko mislite. Pođi za mnom. Ja sam Hu Tao, direktor pogrebnog zavoda Wan Sheng. Dozvoli mi da ti pomognem da pređeš preko. Da ti pomognem da pređeš preko brda, a ne u zagnuli život? A zašto su leptiri naši vodiči? Pa, zato što žele da budu vidljivi kada porastu. Mada bi hodajuća enciklopedija Zhang Li bez sumnje imala potpuno drugačije objašnjenje. U redu, trebao bi da budeš bezbedan ovdje. Sljedeći put nemoj da trčiš okolo na opasnim mjestima. Naravno, ako zaista insistiraš na avanturi, budi moj gost. Avanturisti su ipak naši VIP klijenti. Imamo čak i kupone za tebe. Imaš li drugara za putovanje? Imamo popust. Drugi klijent u pola cene.